Bivši zadrugar Marko Đedović u emisiji Narod pita otkrio je kako se Miljana Kulić osjeća, ali i spomenuo njenu majku Mariju Kulić. Koje su neke poslednje informacije o stanju Miljane Kulić, upitao je voditelj. To je to. Ono što ja znam da je Miljana stabilno, van životne opasnosti. U tim trenucima i Marija bila pored mene. Pa kad je čitala to za krv, šokirala se. Nikada niko nije pomenuo to. Stvar koju znam je da se na najbolji mogući način brinu o njenom zdravlju. Poče Marko. Otkako je ona prebačena u Beograd, Marija je do danas boravila kod tebe. Kako izgledaju ti sati kada je boravila kod tebe? Pitao je Tanasijević. Kako mogu da izgledaju momenti kad se ona brine za čerku? Sanjala je sve i svašta. Nije sve jedno gledati majku dok joj dete u bolnici. Čuo se sa doktorima iz Niša, pa odavde. Ta žena niti spava, jede jednom dnevno. Bilo je čudno sve to gledati. Marija se čula i sa načelnicima i lekarima. Ponekad je kažem, dobro bre Marija, preteruješ. Ali je to opet razumljivo. Nudio si mi da popije nešto smirenje, međutim ona nije htjela. Htjela je da bude svesna i pribrana u toku svega toga. Ispričao je Đedović.